ništa, nije ništa. Uhvatio ga bre za Bebice! Bebice! Dobro, dobro. Šta je sve? Filipe! Čime ga udario? Au! Dobro, ne jauči mi danas. Samo piercing. Lud bre, Đuka, što si snad udaraš? Bolestiku, bre, bolesti, jednom, bre. Te uspješka jedna smrdljiva. Jebe te usta, bre! Da spavanj udaraš momka, pizdo jedan raz. Dok se jebe, ti si isto, ovdje se ljubi. Pomeriku, bre, bolesti, bre. Bolesniku jedan. Pomerite se, daj sklonite Dobro, se. bre, evo, taj Aj, pomerite se, da. Pomerite se. Aj, sklonite se. Pomerite se, svi pomerite. Aj, Udario ga, brate, ti. Dobro, dođi ja. udari mene, pa šta sad? Pa da. Ajde. Udari čovjek. Voda neko malo. Samo je smrda. Sad ću ja tebe. Ljiljana! Ide sedi tamo, bre! Koga je udario sam? Opet Đuki skloni, dato skloni se. Idi tu moj krevet. Filipe, ajde idi tu moj krevet spavite. Idi tu moj krevet spavite, ajde. Ajde. Uzmi njega, Ajde. iznesi tamo. Filipe, ajde u moj krevet legni. Odvedi ga do mog kreveta, slobodno. Slobodno, odvedi ga do mog kreveta, onda odi u moj krevet. Leci to liču. Ajde, nek dođe. Nek dođe, ajde. Ja tresem se kako to, odvedi ga do mog kreveta, Teodora. Idi tamo, simo u moj krevet, ajde. Filipe, bravo. Filipe, bravo. U moj krevet ću poslati. E, tako. Ajde, dođi kad donesemo vama. Ja nisam nikom. Nemoj sad da Aj praviš nemoj da se mešaš i ti i tvoji konfliktni odbor. Boli me kurac i za tebe i za Asima. Da ti ja kažem. Pomijela se neke stvari, vidiš što. Naravno, i neka, i... Nemoj ja pominjem šta vi radite ovdje. Mina. Ajde, mani. Naroda nije. Pa kaži mu, pa dolazi prvi ovdje i priča o svom problemu. Da, ja sam te prva i ovdje i branila, budalo je.